Dragi organizatori, dragi izlagači i posetioci, čestitam i dragi izlagači, naravno, čestitam svima koji su dobili nagradu, kao što su dobitnici kratke priče i dobitnici naših tradicionalnih priznanja. Hvala Gociću i Dejanu Stojkoviću što su i ove godine bili predstavnici za izbor najbolje priče, odnosno kratke priče. Nećemo da vas menjamo. Imamo, kad su neki dobri promoteri, mi ih ne menjamo. Dakle, ne menjamo Kesića za sajam peglane kobasice, pa nećemo ni vas za kratku priču, naravno ako vi pristajete da budete naši promoteri. Mislim da je ovaj sajam zaista bio dobar kao i svi ostali. Puno promocija, puno prilika da se ljudi upoznaju sa čitaocima, sa novitetima, sa knjigama i nadam se puno prilika da se kupe dobre knjige. Nadam se da su izlagači zadovoljni, bar koliko i mi organizatori i nemam drugo što da kažem na kraju, nego kao zaključak vidimo se na 19. sajmu knjige i grafike, a do tada nek nas služi zdravlje i da čitamo knjige. Hvala vam.